na engleskom da im pevam, nego imam na ćirilici da im pevam. U desetercu! Imam na glagoljici da im zapevam. Ovo je kad me kvira tu, benduš čaše moj kantno, čepio bre! Šta je čaše? Da li imaš velike čaše? Imaš male čaše? Bože! Spalit ću se, Bože, spalit ću se! Nek te moj žar greje, nek mi pepeo veje! I ona stane, a koreografija radi. Ti nismo ni morali da imamo pesmu, brate. U ne stvarno sve mi sedila makijela bajata riba i tvoj bivši dečko, brate. Hoću da pevam, a playback je zabranjen. Jel mogu da ti pustim ruke, malo mi neprijatno ovaj. Brate, nema više Konan Cimerijanac, brate. Sad je bre, maki, ali Srbijanac, bre. Ja se najviše bojim kad mi kažemo istorijsko ne. Onda nam uvek treba tri puta da kažemo da, da anuliramo jednome. Hurraa!